Evo ga. Da? ZK izvadak o stanu. Ja sam donio pare da otvorim prodav, dao mu 20.000 eura mom otcu. Tako mi je Allaha velikoga. Stavi kuranec za kune, ko je napravio to? Lažeš, ovo je Zikrina kuća, Zikro napravio kuću. Zikrin je kuća, tako mi je Allaha veliko. Oće, ovo je Mujić, a bio plac, moji tetski plac je bio ovaj ovdje. Dovedi hoću, dovedi zakon, tako mi je Allaha velikoga, u***te ste utrak. Nemojte to, nemojte ljudi, ten. Nema da doći od ovdje, dok u redu je, gdje ja. Jel? Dobro. Ja nije dao, gdje ja kaže da udava auto i oni, ja ću dati. Da. Cijeli Balkan je ovih dana gledao šta se desilo u vezi Husinovog sina, Husine zemlje, Daliline kuće, radnje. E, sada ide nastavak. Otišli smo u Šepak da saznamo šta se tamo dešava, a onda smo i ove uključili iz Beča. I kaos je nastao. Evo nas u Šepku. Znači, imali smo situaciju prošle sedmice. Javila se porodica iz Austrije, javilo se sin iz Njemačke, ali gospodin Huso želi da sve dokumentima demantuje, nema šatro, Feto nema šatro. Evo vidi da sam ja kupio plac sa dvije kuće. Dobro. Ja sam imao kuću, oborio sam oba dvije kuće, jedan plac sam dao da Lili, a jedan da ostane Arapat. Arapat je odbio da pravi tu kuću. Dobro. I da Dalili ostane sve. Tako je bio dobro. Znači Arafat je, jes, kako je rekao, ja neću, evo Dalili. E, neću, evo Dalili, njegove pare koliko je on bio dao za taj, su polovinu placa, vratile se 4 i 6 da se vrati još. Dobro. Da maraka, ali on to neće. Nije i bitno. On nije htio uopšte to, njega je ovaj zajebo, kako je ga, i razgovor uopšte da on razgovara. E, možete li dole, molim vas, samo momci, tišina, sačekajte. E, je ovako, možeš mi ovo objasniti, ja, da li je moguće da i onda je Arafat bio po toj nekoj, pošto ne znao šta priča? Pa moguće, ja šta je Arafat, evo, poslao mi je, on nije znao o čem se radi da će to ići tako da priča. Da ga je tako da, feta, ja. Jeste, da će on da bruka o mene i da priča svakakih glupost, da je njegova kuća, da sam ja... Ja sam ovdje 2001. prvi se vratio. Dobro, prvi. I Fetinu kuću, i ovu kuću, bratovu, i jednu, i drugu gore imamo kuću, još jednu veću, imamo dom, 3 kuće. Ja sam ih vratio preko suda. U njima su živjeli ljudi ovdje. Dobro. Išao sam na sud, ja, on, niko se nije bio vratio. Nije se niko vrtio oko toga, samo ti. Niko, samo ja. Da. Ja sam sve uspio da povratim. I oni su kasnije došli. Da. I on i njegov babo, eno ga dole. Ova kuća prema tome je bila devastirana za svako. Ja sam tu živio, brat mi nije dao da kupi drugu kuću. Dobro. Zikrija, meni more biti tebi kad dođe u penziju. Rekao, to stani, evo ovako, to je meni rečeno, evo ja ću to sada da pustim, da ne bude, pošto sam se ja morao pripremiti, ne može samo, mi moram uvijek u život, mi smo ozbiljna TV kuća, Avaz TV, najjači u Bosni i Hercegovini, zaprate Avaz TV, znači, nismo išli do kraja, saslušali smo, evo sad ćemo da vam pustimo jednu situaciju gdje ja mislim da ćemo dobiti neke podatke nove. Evo da samo nađem, molim vas, evo ovako to piše, evo. Zadajuću usluk kaže, on je stvarno jedna dobra duša čovjek, on nikad nikog nije dirao, živi svoj život. Niti on Fetu spominjao, niti on ovog spominja nikoga. Čovjek živi svoj život, on je sa Zikrom imao takav dogovor da može biti u toj kući doživotno. Tako je uvijek i bilo. Mi tamo porodično odemo, prođemo, svako ima svoje. A to što Feto govori tu, dok smo mi živi ovdje, ne može Feto imati tu kuću. Evo. Dobro. Evo, ovo je fino, ovo je već sad fino rečeno. Vidim da te malo emotivno ovo ponijelo. Ima... Dobro, nije to samo to, ja ne znam koji je razlog, zbog čega on to što radi. Koji može biti razlog? Nema pojma šta je sa njim, šta se dešava. Kaže i da ga Dalila bruka, zašto njega bruka? Njega Dalila, počem njega Dalila bruka. Počem, nikad ga nije pomenuo niko tamo. Je li niko čuo da je ga pomenuo? Da, kaže on da ga spominje, da ga bruka. Nije nikad ga spomenula, to je bilo farovima Esnaf i ona Gastrasova cura. Dobro. Ona je rekla samo da je Esnaf, njegov sin bio sa tom curom. Da. Ida, jel go, da. Ida. Ništa drugo. Da. Kako je ga spominjalo, nikad ništa. A ona, mi ovo reci, tu smo čuli neke priče razne, koliko istina da su to toliki milioneri sinovi?
Moji? Ja. Moje sinovi žive normalno, žive ovaj jedan što on kaže da nije bio, bio je prije mjesec dana, prije nove godine bio sam ženom i punit sam ovo kod mene. Da. On ima firmu 30 ljudi, 30-ak ljudi, nema Ferrarija, ima auto, BMW, ono, najnovijeg uzeo sebi, ja. Koji radi, ne pije, ne puši, ne kocka, ništa. Naravno. Prva liga, momak, tako i drugi onaj. Da. I treći radi, šta ja znam, svi su u dobroj situaciji. Naravno, i sada je... Ja sam njima državljanstvo napravio kad niko nije imao austrijsko državljanstvo za vrijeme Jugoslavije. Oni su odrasli ljudi, ja sam ošao kad su oni već bili veliki. Da. Austriju sam napustio 2007. godine, došao u Bosnu. Da. Ne, 97. Ja, 97. Ja, nije bitno. Ja. I došao sam u Bosnu ovdje, bio sam gore u Tuzli, posle sam došao ovdje, vratio se i počeo da radim. Da li je, izvini, a ovo sad mene, sad meni više ništa nije jasno. Zašto se ti ljudi svi na volike tvoje probleme žele još problema dati na? Pa nemam pojma, vjerovatno što sam bolji od njih. Da. Eto, samo zato, ne znam. Ali tvoj neki sabur, evo sad vidim, ne. Je pokazao da dalje nemojte više, znači, udarati na gospodina. Neka udara, pošto, ne, evo, ne. Kod njega je ZK izvadak. ZK izvadak je kod njega. Nema šat. Ovo je kuća, ja za se dvije kuće sam kupio, oboreo oba dvije. Jer evo, ovdje žene koje sam uzeo i kuće. Dobro. Halo? Halo? Evo, Boga mi Feto, evo me ovdje. Čuješ me? Pa? Evo me, Boga mi ovdje sa ZK izvadkom. Evo ga. Da? ZK izvadak o stanu, o kući, o zemlji. Izvadi, slobano. Evo, ZK izvadak. Ne, ne, to, ne, o, to je... Ovo je sve na crno, kaj je na bijelo. Od one gor kuće, ne od ove. Evo ti ko je vlasnik, evo ti moje majke, pogledaj ovdje. A kaka sad majka? Kako je, šta ima? Evo me, došao sam... Došao sam... Bravo, Allah te nagradio, Allah te nagradio. E, vidi ovo, aj mi sad reci majke ti. Evo, došli smo ovdje, gospodinu Husi, nije ovo bilo sve pravo, ali evo, izvadio je papire i dokazuje sve da je okej. Ne, za tu gor kuću. Za gornju kuću. Ne, za ovu kuću, ne. Alo? Ja. Slušaj. Ovo je kuća za Ikrna. Slušaj, to je moj otac zapravio kuću. Jel me razumiješ sad? Da. Kad je bio povratak, ja sam donio pare da otvorim prodavnicu, dao mu 20.000 eura mom ocu. Dobro. Pravio moj otac i majka kuću. Ova žena što sjedi ovdje mimo. Ja. Sluša, tako mi Allaha velikoga. Nek stavi kuranec za kune koje je napravio to. Dobro. Tako mi Allaha velikoga. Lažeš, ovo je Zikrina kuća, Zikro napravio kuću. Zikrina kuća, treba da vas bude sramota i nikad vaša neće biti kuća. Ja vam garantujem. Ja vam garantujem, ti si klošar, ti si klošar, ja nikad nisam bio klošar. Ti lažeš, nema veće pjene od tebe, kakav ti, evo, kako te nije sramota, nisi ni platio još lokal Zikrin, nisi ništa uradio, pravda te bude. Nije bitno kako god. Kako mi je Allaha veliko, hoćeš ti da uzmeš, nikad nećeš, ja sam ovo sredio, ja sam sredio. Kakav ćeš ti, vidiš kako si ti. Ti si prevarant. Ja nisam niđe gusom zatvorio vrata. Niđe. Ti prevarant običan. Jes, tebe sam prevario. Ja sam rekao babi da ti da radu. Čukelo jedna. Rada, rada je u redu. Rada je u redu. Ja govorim za kuću. Ma ja, za kuću, za kuću govorim. Rada je vaša. Ne, rada je kaj je vaša, ali je kuća njegova i ne želi da se preko... Slušaj me sad dobro, Memo. Slušaj me sad dobro. To je plac i to, to je od moje majke, otac kupio. Dobro. To nije Mujića. To je ono plac, tamo ovo je Mujića, bio plac, moji tetki plac je bio ovaj ovdje, a ono je kupio, on tamo najde. Više nako samo, budaletio od najde. A kakav to? Kako mi je Allaha velikoga? Halo? Dobit ćete vi svoje, neka, tu hajde. Tukilo ja dole, utrak dođi, dovedi hoću, dovedi zakon, tako mi je Allaha velikoga, Nemojte to, nemojte ljudi, stani, stani, nemoj Allah Feto i ovo ljudski. Nemojte Allah, daj mamo ovo ljudski ljudi, stanite. Nemoj Feto da se svađa, stanite.
Nemojte, pusti. Nisam ja nikada prosio. A nemojte. Ono što smo vidjeli zadnje vrijeme u Zadruzi nije više evo blizu ovoga cara, ali mi nije jasno šta se dešava s Dejanom, izgleda je tu gotovo. Pa ne znam, nekako je gotovo, gotovo šta ja imam sad. Da, ni prvo ni... Ni prvo ni zadnje. Naravno. Pa i cijelim oba dvoje volim, poštujem i sad. Kad znam da je brat govorio da će doći po auto ovih dana. Ne mere doći po auto dok ne dođe Dejan. Stadim ja. Po auto, normalno. Dobro. Ne doći po auto, Dejan nije dao. Ako Dejan kaže da mu dao auto i oni, ja ću dati. Da. Kad izađu auto, nek vozi. Naravno, nek vozi. Ja, ništa onaj, imam ošćaj da je Huso na tebe velik teret. Evo vidiš, svi sada i porodca negdje traži svoj prostor u medijima. Kad sve čovjek ovo pogleda, da je čovjek mogao vratiti vrijeme, da nije nikad otišao ovaj reality. Pa da nije, Bogu, da nije, nisam je ni tražio da ide, ali eto. Evo sad kad vidi, evo vidite. Otišli su i ovo je sad ispalo, kažem, ovo je, evo. Evo zove Fet. E, u redu je, Feto, nećem. Ja. E, sad će, alo, sad će da dođe u mene otac. Sad će ti to, alo, vremo. Dobro. Dobro. Ne brani niko da dođe, budalesti, normalan čovjek, nije niko uzeo... Nije niko uzeo, nego sad... Nije uzeo niko vaše ništa, nego što pričaš, lažne stvari. Što lažeš ja. Samo. Nek ti dođe i otac, ako je vaše, uzmite. U mene otac, da to kaže sve. Pitaš tu šeptare, sve ćete reći ko je taj, Ološ jedan. Nemojte jedan tako. Koga si ti doveo istuze, ja sam se vratio prvi ovdje, među gdje jedan i sudski vam vratio ovdje, kuće vratio, ja sudski. Yes, ja išao na sud, vratio kuće. Pa ko je držao tu prodavcu? Ko je ovaltario ovu kuću? Ko je ovaltario kuću? Ko je stavio prozore na kuću tvoju ovu? Evo. Ko je renovirao kuću? Renovirao i vratio Huso. Pa živjeli Srbi, a posle Srba, ko je renovirao kuću? Ko je renovirao kuću posle Srba? Ja dođi, ko t***a, nešto, bolje. Ja. Nemojte, ajmo ovo ljudski. Ali kao nije imao, pa imao sam više nek ti uvijek. Nježi, ne se svađam ja. Ma ja neće, Husa se svađa, nemojte ljudi. Ja, jel tvoja kuća jeste, uzmite, otmite kuću, ja imam kuću. Jes. Izvolite prijatno. Marš, nije ovo tvoje, nije tvoje, nek ne, more Nisa da mi kaže. Jes. Samo je Nisa, nije on kaže ništa za tebe. Nemojte se, ajde ljudi! I humanitarnu pomoć je pokrao ono! Dobro. Jo, hajde, ništa, hajde. Ništa. Molim! Gdje si to? Ha? Hoćeš doći gora, gdje si? Ha? Čekaj! Jesi pošao gora u šepak? No. Hoće, ja da ubijem, sad će ja doći. Pa šta će doći, neće ljudi čekati ovdje. Aj, nija, vezi, aj. Aj, reci ovaku. Pa ovaj novinar je Feto poslao, došli novinari ovdje, da ste kuća vaša i ovo ono uvezi kuće, šta ja znam, šta hoćete vi uopšte. Od mene. Od mene, pa tvoj sin onaj. Kaki novinar je pa novinar došao Feto izjavljivo tam da sam ja oteo kuću vašu ovdje, u Šepku. Pa ima novinar što je ga Feto ga poslao da se utvrdi da je kuća Fetina ova ovdje, gdje se ikra pravi. Kaka kuća Fetina, zna se ko je garda, mola, pušći kad to kraju. Pa to ti ja govorim, brate moj, Vili, ja ne znam. Ja mi da živi. I to je sad oznigo čitav u proceduru, čitav je novinar. Pa kakve veze ima normalna stvar, to je njegov, pa to je svakako čovjek koji živi. Ma ja, to je to. Bravo, bravo, evo, to su Mujići, pravi Mujići. Zapratite Avaz TV, ono gore, tik, zaprati, ako hoćeš prave priče. Idemo, Đirovci, svi zapratite brzo!